ova kompozicija koju ću pokušati da odsviram izuzetno je teška, zahtevna i ovaj instrument Paolo Soprani italijanski možda čak i nije adekvatan za tu kompoziciju. Reč je o numeri Bugarsko oro Ljubiše Pavkovića. Ja ću pokušati da odsviram nekoliko uvodnih delova, pa vidjet ćemo kako će to zvučati. Zaista teška stvar i ovo je moj maksimum trenutno za sada, s obzirom da ne sviram aktivno ove teške i zahtevne numere.